I mene to jako, jako držalo i sigurno je da sam veliki doprinos doneo reprezentaciji ne samo na terenu, nego i van terena sa tom verom da ćemo da pobedimo. Jer mi smo imali jako diskutabilno prvenstvo, čak pripreme, a pomalo i prvenstvo. Znači, na pripremu smo dosta utakmica izgubili, ja sam propustio, prvo sam bio jedan od najboljih na terenu, na treninzima, pa sam onda morao da... Kari Pešić je morao da me odmara, da slabije sam trenirao, a igrao prijateljske utakmice, jer su mi se upale Ahilove tetive. A zašto su mi se upale Ahilove tetive? Zbog našeg sponzora, čuvenog Ruda, koji pravi inače dobre stvari za invalide i tako dalje, pa su oni pravili neke profi uloške za patike. I oni su to nama napravili, super idealo svakome po njegovom stopalu. Međutim, nisu nas upozorili da, znaš, neko ima visok ris, neko ima nizak ris, neko je osjetljiviji, neko manje osjetljivije stopalo, da to ipak treba prvo da se šeta u tome par nedelja ili mjesec dana, pa tek onda se trči. Ne, mi smo naravno, ko je hteo da ima te uloške, ja sam ih stavio, trčao njima i upalio Ahilove tetive. Tako da, u kakvom sam bio naponu energetske, a i fizičke snage, čini mi se da nisam povredio te Ahilove tetive, na početku pripremio da bi stvarno i bio VIP tog prvenstva. Taka energija jaka me držala da tu, bukvalno sam igrao playmakera u odbrani. Igrali smo neki pressing preko celog terena, bio sam dovoljno brz i snažan. Tako da, isto tako, ko zna ko od ovih drugih reprezentativaca ima neku svoju priču i pozadinu s kojom je on energijom uletao, ali sigurno nismo imali onaj problem kao što se desio 2005. gde definitivno je ceo tim bio rašrafljen i to nije moglo da funkcioniše i to se pokazalo na terenu. A inače, isto sjajna generacija igrača. Da, ali ste te 2002. verovatno imali zajedničku viziju. Možda je vaš pristup bio drugačiji, ali ste verovali u istu stvar. Pa ja lično sam bio uveren da to što gubimo utakmice i čak to što ja lično ne igram, baš ne provodim mnogo vremena na parketu, pa ni na treningu zbog tih bolova, jer me Kari odmarao, da to nije problem i da ćemo neko prevazići. I stvarno, ne samo ja, cela ekipa je imala takvo raspoloženje da, naravno, Kari, kad po potrebi, on je stvarno okej čovek i jako dobar trener. Kad je bilo potrebe da se prodere, on se prodere, ali nije taj koji te kinji non stop sa nekim dranjem. E, takve trenere nikad nisam voleo. I, tako da mi nismo imali problem stvarno sa samopouznanjem, da ono kao, znaš, ono, kao bude trebalo, znaš, doći se na svoje mesto. Ne znam kako, ali radimo na tome i to će se desiti. I desilo se. Dobro je bilo. Zanimljivo.